Da li ste znali da je čovjek prvi put poleteo uz pomoć balona? Zato smo i mi rešili da naše letačke avanture započnemo na stari način, letom u balonu, i to ne bilo gde, već iznad Kapadokije. Na let balonom kreće se rano jutro dok je još mrak. Praksa je da se izlazak sunca dočeka u balonu. U mrkli mrak, oko 5:30, došao je vozač u naš hotel da nas odveze na polazište balona. Pri izlasku iz vozila dobili smo prigodno upakovan doručak. Tek je počelo da sviće. Imali smo tu privilegiju da budemo prisutni u pripremi našeg balona za let. Jedan od razloga za poletanje balona u zoru je temperatura vazduha. U toku noći zemlja se ohladi i tako pravi razliku u temperaturi u odnosu na zagrejan vazduh u balonu koji ga podiže u vazduh. Tada su najbolji meteorološki uslovi za let balona. Balondžije upumpavaju vreo vazduh iz gorionika u balon i kupola balona polako se diže. Balon izgleda impresivno kada se napuni toplim vazduhom. Visina balona sa korpom je od 20 do 25 metara, a nosivost ide čak do 1 tone. I dok se mi polako dižemo put neba, da vam ispričam o prvom svetskom letu balona. Balon je prvi vazduhoplov pomoću koga su ljudi uzleteli sa zemlje. Prvi putnici balona su poleteli 19. septembra 1783. godine u Versaju u Francuskoj. Verovali ili ne, prvi putnici nisu bili ljudi, već jedna ovca, petao i plovka. Prvi let sa ljudskom posadom desio se 2 meseca kasnije. Izumitelji balona su braća Montgolfier, Joseph Michel i Jacques Etienne. Balon važi za najbezbednije vazdušno vozilo jer skoro nikad ne može da se sruši. Čak i ako dođe do kvara, kupola balona preuzeće svojstvo padobrana. Ovo je sasvim poseban doživljaj, biti u jednom od 100 balona koji lete iznad čudesnih reljefa, jedinstvenih u svetu. Baloni su danas zaštitni znak Kapadokije, ali nije oduvek bilo tako. Letovi balonom su aktuelni zadnjih 30 godina na ovom prostoru. Po rečima lokalaca, na nebu iznad Kapadokije danas može da leti 200 balona dnevno. Da bi baloni dobili dozvolu za poletanje, treba da budu ispunjeni određeni meteorološki uslovi, a to je da nema vetra i kiše.
I dok smo mi uživali u letu balonom, dole na tlu je romantična scena. Devojka u beloj haljini i njen izabranik izgovaraju sudbonosno da. Poželeli smo im sreću i otplovili dalje put visina. Osim u visinu, balon može da se spusti skoro do same zemlje, a vozač ga vešto provlači između vulkanskih dimnjaka. Osim letača, u rano jutro izađe veliki broj ljudi na vidikovce da bi uživali u nesvakidašnjem prizoru i napravili savršene fotografije. Ovdje imamo jedan kauč, odnosno ležaj, što je dokaz da se nalazimo u dolini ljubavi. Kapadokija je stara zemlja, nastala tokom tercijalnog perioda nakon niza vulkanskih erupcija koje su pogodile centralnu Anadoliju, a erozija je tokom vremena stvorila nestvaran pejzaž. Vozač balona je stalno upumpavao vrao vazduh u kupolu balona i dizao ga sve više i više u visinu. Ovde je visina 600 metara, rekao je. Balon je nastavio da se penji dalje. Rezultat je ovaj neverovatan pogled koji sada imamo. Putevi su kao konac, automobili su kao tačke, a njive izgledaju kao domino kocke. Pretpostavljam da smo se popeli na visinu od 1000 metara. Na ovoj visini je hladno i preporuka je da se obučete toplo. Dužina leta je 1 sat vremena. Svi baloni poleću sa različitih lokacija jer ih ima puno. Vožnja balonom nije jeftina i cena se kreće od 100 do 400 evra po osobi. U korpu balona može biti smešteno od 16 do 30 osobe. Odabir agencije je jako bitan faktor i za cenu i za uslugu koju daju. Baloni lete tokom cele godine, a cena leta zavisi od mnogo faktora. Mi smo bili polovinom novembra i imali smo tu sreću da nas je vreme poslužilo, a prijatelji ugovorili najpovoljniju cenu i uslugu za let. Draga Medina, hvala ti.
Napravili smo fantastične snimke koji će ove prelepe uspomene sačuvati od zaborava. Prizemljenje balona je lagano. Vozač balona korpus sa putnicima spušta direktno na prikolicu. Nakon sletanja poslužili smo bezalkoholnim šampanjcem i nazdravili za nezaboravno iskustvo. Ima i onih koji su se jako uželeli majke zemlje. Ascolta questa giacca. 1, 2, 3. Neverovatan osjećaj i nesvakidašnje iskustvo. Nadam se da ste i vi uživali i poželeli da letite u balonu kao i mi.